Ništa, hvala na čestitkama. Mislim da smo uradili sjajan posao, znači eto, tri, to jest dve runde, sad pred kraj već obezbedili smo to prvo mesto i zato smo i došli ovde. Znali smo da će biti teška utakmica, oni se bore za opstanak, mi smo probali, znači, i hteli samo da dobijemo po svaku cenu, nije bitno da li je bila lepa ili ružna košarka, nama je bitno bilo samo da dobijemo. Uspeli smo i malo da podelimo minute, što je jako bitno jer nas čeka izuzetno teško gostovanje u Eurokupu protiv Budeveljnika. Čestitam ekipi na pobedi i mislim da smo stvarno radili sjajan posao do sada u ovom delu sezona. Pa eto, trener je uspio da raspodeli minutažu i stvarno mi, evo, kao što ste videli, stvarno imamo 12 kvalitetnih igrača i nema razlike ko je kad na terenu. Znači, stvarno smo kvalitetna ekipa i eto, nadam se, stvarno, sutra ćemo da odradimo taj sastanak i trening, neki pripremu za da bude Veljnik. Oni su izuzetno kvalitetna ekipa, znači igrali Euroligu i nije slučajno što su i došli do ovde u Eurokupu. Verovatno je za njih možda malo hendikep, što mislim, ne znam, ali pretpostavljam da je malo hendikep što igraju kao u nas zbog ove političke situacije, ali mislim da neće biti ni malo lako. Oni će verovatno biti motivisani maksimalno, kao i mi naravno, da izvuku što bolji rezultat u toj prvoj utakmici. Jako teško, znači stvarno jako teško i mnogo putujemo i stvarno bi se zahvalio ljudima iz uprave što su omogućili ovaj čarter let da dođemo ovde, jer to nam mnogo znači. Znači, mi smo se vratili u četvrtak popodne, faktički trebali smo u petak ujutru da krenemo već autobusom i to bi onako stvarno bilo jako teško jer umor stiže, znači sad je već onako drugi deo sezone i stvarno eto još jednom da se zahvalim njima što su nam omogućili i mnogo olakšali ovaj put. Eto, vratili smo im pobedom i prvim mestom. Nećemo da odmaramo, nastojićemo da igramo maksimalno, jer bitno je kad ste u Crvenoj zvezdi morate da dobijate svaku utakmicu, bez obzira, mi jesmo stvarno obezbedili prvo mesto i kao što sam i govorio ranije, stvarno smo sjajan skupi ljudi, igrača i trenera i svih i mislim da kod nas takav je i karakter, znači ljudi ovde nećemo stvarno popuštati ništa, znači igraćemo maksimalno i bitno je, kažem, eto, na primjer, ta utakmica protiv MZT-a isto je bitno da odigramo maksimalno da bi držali neki ritam za Eurocup, tako da... Pa dobro, stvarno ne razmišljamo o tome, stvarno su nam ono misli usmerene malo na mislim, malo, sada već mnogo i celi smo za Budeveljnik se spremamo i to nam je najbitnije, a ko će biti na kraju, eto, ja bi volio da moj bivši tim, da budućnost bude četvrta i eto, da odemo na njih.